I pozdrav svima ljudi, ovdje je dobro što mi dan ću vam predstaviti nevratnu igru World of Tanks i sa nevratnim tankom IS-7. Normalno, IS-7 se razlikuje od ovog tanka i od ovog tanka. A mi idemo u borbu da vidite vi razlik, kakav je to tank u stvari. Tako da, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo učitao. Samo da nađe, ajde, hoćeš naći više čoveče. Evo ga, našao je, odlično. Ova mapa, nice. Dobro, bit će to sad veoma, ali veoma zanimljivo. Dobro, dobro. E sad, gde ići na ovoj mapi? Da vidimo gde će ostali tim da idu, gde će ostali da idu. Ona strana, STP, AMX, Rinoceronte, Progetto. Pa idem ja ovam. Idem malo za njim. Se sakrije. Opa, 470, odlično. Odlično. Njega smo šinuli. Treba sad šinuti ovog drugog, ovog malog, ruskog, 500 LT. Boga mi ošto nije loš tank. Sakrio se. Za stene, da. Sakrio se. Dobro. Biće zanimljivo sad ovdje. Rinoceronte će vamo, ja sam mislio da će on ide vamo. Ovdje sam mislio da će ide, a ustavljam je ovdje jebak. Oni pušaju tu stranu, CS. Dobar je. Što je svi mali? Će izaći? Promašio sam. Bilo Centurion AX 10. To ti je dobar tank. Ne. Dobro. Obožavam ovaj tank. Ovaj tank mi je i sad najomiljeniji u cijeloj igrici i po meni najjači tank. Kao što vidite, blokirana šteta.
Grile. Da, oni sad begaju odatle. Ajde, spotaj tu, brate. Si normalno. Dobro, za sad imam 2024 štete, 279 asistencije. Ovaj tank i nije nešto baš brz, ali što se tiče topa, odlično. Čak imam u timu i ovog T-22 medium, premium tank. Tu si smrdljivka, to će da... Matori. Skupan sam. Nisam ga probio, dobro nisam lepo ni ciljao, pravo da vam kažem. Sad ćemo lepo ni ciljati. Ajde, dođi. Ajde, spotajte ga, ljudi. Sad je pravo vreme da ga... Rikošet, njegova kupola je... papir. Kaže rikošet. Hoće malo voti RNG da zajebe, tako da ono, jebi ga. Volim ovaj tank, brate, Dobro, imao sam odličan tim. I ovaj tank je poludilo. Fora kod ovog tanka je što on ima titanijumsku kupolu, odnosno njegov oklop je titanijuma. Ili kupola, tako nešto, nije bitno. Uglavnom, tank je ono sver. Opa, oho, žetonče. Kao što je to, gusenice. Opa, polica municije, ovog ništa. Dobro. Nije loše. Sad ćemo idemo još jednu. Vidimo. Za sad uopšte nije loše. Igrači na čekanju 275, 281. Lovci, arti, laki, srednji pješi. Većina koristi, ne. Smenjuje se. Ova mapa će biti malo zajebana. Da. Dobro, mi ćemo da idemo levo ne, znači idemo desno. U grad. Ovaj tank ima s običnom 250 goldom 303, a s fugasnom ima 68. 604.
Mada Fugu se uglavnom koristim za spotere koji su ono otvoreni i bušni, za grileta i tako to. Znači, 780 VK, nice. O, sport. Jao, i 3. Ma nemoj. Ovo bez veze pogodio sletnicu. Ideš tom stranom, ti nisi normalan. Ali bukvalno. Smrdljivko pobegne kao pičkica neka. Foš B ima 6 granata u magazinu. Sve gledaj tamo. Ne znam šta će. Uf, 509, rat. Shit. I debil me gurno slepčina mrtva. Tako igram, Asis. Kao što vidite, tank je zverina. Nego je debil me gurno, ali dobro. Nema veze. Bitno da je pobjedi da sam ih rašefnuli. Centurion. Ne, uopšte nije loše.
I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, a mi se vidimo u nekoj od narednih klipova, taj jedan veliki srdačan pozdrav.